إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثله بلى وهو الخلاق العليم إنما شيء
له كن فيكون. سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. الله أكبر. الله أكبر. لا Više kradom džennet put bi sjao.
Moća, pisi svego
Amen.
Selam aleikum. Evo ovom prilikom ja se želim zahvaliti vama svima u ovome broju što ste došli do ovoga našeg efendiju ispratite. Posebno za ovaj uputio sa vame ovima efendijama koji su došli predsjedniku Međlisa, hađijama, hađicama i svim našim džematlijama i džematlijama. I hvala im na svemu što se iskupili u ovome broju da isprate ovoga našeg efendija. Jer ovaj naš efendija je bio ovdje s nama 40 godina. Znači, dijelio je s nama i dobro i loše. Došao je ovdje kao momak. Danas, odavde, od ovoga mjesta, ovoga mjesta, on ide kao dim. Znaš, vodi svoju ženu, djecu i unučad. Pa ja ovom prilikom se zahvalio u ime sve ovog našeg džemata. Hvala vam na svemu, hvala vama, džematlijama koji ste došli u ovome broju, pa da ga ispratimo. Mislim da je to lijepo što ste se okupili i da moramo ga ispratiti, jer ipak je on naš efendija. Zapalio bi se svim ovim drugim donatorima što su počeli ovdje raditi oko ove džamije koji ću zovuti poslije Muhameda Selovića da i on to nešto kaže i zaželio bi dobrodošlicu novom efendiji reći Abi ovdje koji donosi u ovaj naš džemat. Jer ovaj naš efendija je on više tih hođa i mama izučio u svome radu, u svome ovome vremenu i 40 godina. Pa eto, od njih je jedan taj Abdo Rekić efendija koji dolazi u naš džemat. I hvala mu i njemu i vama svima. Ja se svima vama zahvaljujem u ime svoga odbora i svoga džemata. I ujedno bi napomenuo da smo mi sakupili jednu nagradu, to je jedna simbolična nagrada, koferta, koja će se uručiti našem efendiji, gospodinu Balcu Elizu. Evo je zbog efendija, to je za nas. Bala efendija bude živ izrok. Bude živ izrok u zdravlju i veselju je trošio što duže. Odabranom danu prijedu ispratim dva uposlenika u prijedcima. Jednog efendiju Enisa koji je 40 godina proveo radeći u džematu, a drugu ženu koja je 40 godina provela radeći u školu. Koju ispraćam ja kao direktor škole kuda poslije, evo kad ovo završim vam tako svečanim učiti. Meni je drago što se danas ljudi u turiju
da podijelim i neke svoje, da tako kažem, moj emotivan jedan trenutak i za vas i za mene. Ja se sjećam kao dijete kada sam dolazio ovdje u Duljuk, s obzirom da mi je rodbina ovdje i kad sam dolazio kod svoje rabete Nane, tu sam kao dijete upamtio Efimiju. I znam da je on često dolazio tu i ono kako sam ga ja zapamtio tada kao dijete i sada mogu vam reći da se on ništa nije promijenio, osim što je izgledao, a glas mu je ostao isti, jer mi služi. Zaista provesti radeći u jednom džumatu 40 godina, to je zaista jedna velika i odgovornost i čast i rijetkost u današnjem vremenu. Malo će biti oni koji će se moći pohvaliti, koji će biti ispraćeni zbog rada 40 godina u jednom džamatu. Ono što bi ja rekao, meni je, ja znam kakva je Turija i kakvi su ljudi u Turiji. Da Efendija nije znao sa Turijom i Turija sa Efendijom, on ne bi bio od 40 godina. On je ovdje probao svoje radne tijeli, najljepše svoje godine života i drago mi je što se na ovakav način ispratio svog Efendiju u zasluženu bilicu. Ja volim dragog Allaha dželešanu da njemu i njegovoj porodici podari zdravlja i molim Boga da ovu zasluženu penziju zdravlju troši. Ovom prilikom čestitam i novom imamu koji također dolazi iz ovog džamata i nadam se da ćete ga voljeti kao što ste voljeli Jenicu i da ćete znati sa njim isto ko što ste znali sa Jenicom, a da će i on znati s vama ko što je Jenic znao s vama. Ja ću sada ispred Međusa islamske zajednice za 40 godina rada u džamatu i u Međusa islamske zajednice ispred Međusa uložiti jednu zahvalnicu naše. Dragi Efendija, ja ti čestitam Međusa islamske zajednice, ako izračujem ovu zahvalnicu za predan rad i 40 godina rada u Međusa islamske zajednice. Hvala i vama i Međusa islamske zajednice. Jedan imam, da evo da ćemo to u nas sve ovo, molim. Hvala se lakir, da nam pitanu ovo nije. Hvala se lakir, da nam pitanu ovo nije. Salatu salamu ala šefu nebjana wa sallisi ila nubina nebjana wa sallisi ila nubina wa sallisi ila nubina wa sallisi ila nubina wa sallisi. Indian.